Evo, ovo nam je Agda završena i nju sad ostavljamo da nam se hladi. Pozdrav dragi moji, dobrodošli u moj novi video. Ovdje kao što na stolu vidite imaju jabuke, imamo gotovi jufke ili gotovi kore, kako god želite. I odlučila sam da nam danas pravim jabukovaču. Baš nam je nekako kišno vrijeme i tmurno, ružno. I kontam šta da radim, jabuke imam, rekao odo da napravim nama jednu jabukovaču brzo. Ona stvarno bude brzo i jednostavan je skroz recept. Usput da vam snimim da vidite stvarno kakav je recept brz. Eto, ukoliko želite, ostanite sa mnom do kraja ovog videa da pogledate ovaj jednostavan recept. Znači, ja sam jabuke ogulila. Sad ću na ovu krupnu da izrendam. A zaboravila sam reći, ukoliko želite i volite da vam jabuke ne mijenjaju boju, slobodno možete dodati limun. Ali eto, u ovom slučaju meni uopšte ne smeta jer svakako ova pita znači peči se i tako da meni ne smeta. Kako nam je baš vrijeme skroz ružno, već danima, znači tek pomislim, evo sunca, odjednom temperatura se nekako naglo promijeni i odmah naoblači se pljusak, kiša, grmi, baš je vrijeme ružno. Eto. Evo, ja sam završila znači sa rendanjem jabuka, ovako. Zaboravila sam vam reći, 1 kilogram jabuka ja sam imala. Kao što sam rekla, ukoliko želite da vam ne promijeni boju ove jabuke, možete da ubacite slobodno limuna, ali eto, meni jednostavno ne smeta jer će da se peči. Ja ću sada donesem, evo vidim da ništa nisam znači pripremila sebi na stolu, a počela sam da pravim pitu, ali nema veze. Sad ću da donesem šećer, da donesem što mi još treba, tepsiju i onda ćemo da lagano pravimo našu jabukovaču. Ovako, ovo ćemo ostaviti ovdje. Sad ću ja. Ovako. Znači, ovdje su nam evo, znači ovdje su nam jabuke i dodat ćemo 2 kašike šećera u jabuke. Evo nam cimeta. Cimeta ću dodati 1 kašiku. Eto, čisto onako da nam malo zamiriši. I ovdje sam u ovu šerpicu malu, ovako sam rastopila 1 puter i dodala malo ulja. Vi naravno možete puter da ne koristite, možete koristiti samo ulje. Ali eto, meni nekako ljepše kad malo putera dodamo, nekako drugačije bude pita. Naravno, ja ću vam ostaviti opis za ovu pitu, pa možete eto pogledati. Malo je drugačije kad ima opis, barem ja isto tako volim kad odim da gledam neki recept, volim kad to ima u opisu, nekako bude lakše i lakše se snađe čovjek. Ovo ćemo sve ovako da sad izmiješamo. Ovako. Evo nam jufke.
Ja ovu koristim koli, ovu ovakvu jufku, nekako mi je ona najbolja. Vi možete naravno bilo koju da koristite, nema neka određena da se mora jufka koristiti. Nekad, boga mi, znaju biti loše. Znaju da ispucaju znaju da ispucaju. Jednom sam tako pravila pitu sa kokosom, isto ovako. Skroz mi je loša došla jufka. Ja sam jedva sastavila. Bilo mi žao da bacim. Ja sam nekako sastavila, da kažem, iskoristila. Ovako, ja ću da koristim 2 jufke. Znači, 2 jufke ću da koristim. Evo ovako, malo ćemo, znači, dodamo. I naravno ovu tepsiju, vi možete uzeti koju hoćete, istu tepsiju. Mislim da sam trebala možda malo veću uzeti, ali nema veze ako mi zafali, mogu staviti u neku manju. Evo ovako. Uzimamo još jednu. Ne volim kad puno, da kažem, debela jufka bude. Ovako mi je nekako sa 2, bar meni, lakše i tamam. Evo sad sam je malo zeznula, zalijepila se, ali nema veze. Super. Evo opet ćemo malo ovako posuti i moramo je ovako sad malo okrenuti. I sad ćemo jabuke da ridamo. Ja ne znam da li ima koja osoba da ne voli ovu pitu. Jedino ko ne voli jabuke, možda. Ja volim ovu pitu stvarno i volim još kad malo hrskava budi. Baš mi je tad super. I ovako ćemo lagano. Nisam ja džaba donijela ovu dacku. Ja kontam što će mi. Evo ovako. Ja uvijek ove, znači, okrajke osjećam ovako i bacim. Jer nikad se ne mogu lijepo da fil dođe do njih lijepo. Uvijek tu malo ostani. I sad ćemo, evo, znači, ovako ćemo na 3 dijela. Nam je dovoljno. I redamo. Super. Opet, znači, idemo isti postupak, radimo, znači, sve dok imamo ovih kora. Kako lijepo miriše. Ja volim ovako, pogotovo kad je vrijeme hladno. I jabuka i cimet i čaj. Znači, odlično bude. Nekako taj spoj je baš super. Evo opet, znači, ove okrajke siječemo. Ovako. I opet na 3 dijela.
moram vam reći, skoro sam pravila slatko isto ovako u pitanju. Ja sam snimala, sve ok, super bilo i rekao, završila ja to sve, rekao sad da vidim kako mi je ispalo. Ja u telefonu, u galeriju, nigdje nema snimka. Znači, doslovno, kad nisam počela da plačim, eto. Šta je se desilo? Pojma nemam. Uglavnom, nigdje snimka nema. Ali šta ću, desilo se. Desi se, jel? Nije bio moj dobar dan. Evo ga, Boga mi u pravu, ja bi da sam ja trebala veću tepsiju da uzmem. Ali nema veze. Sad ću ja uzeti još jednu manju, jer nemam puno ni jabuka. I da završim. Kako lijepo mirišu jabuke cimet, iskreno. Jedva čekam da se ispeči, da napravim čaj. Pogotovo u ovako vrijeme kiša pada, tamam znači čaj i rolnice od jabuka. Sad ćemo ovako uzeti i premažimo. I ovo ide sad da se lagano peči. Agda nam se hladi. Evo ga. Eto. Ovo idem da stavim da nam se peče, a ja idem da donesem još jednu manju tepsiju i da nastavim praj. Vidite kakva je mašala dobra. Pogledajte. I sad ćemo i ovu ovako ova će mi biti tamam jer nije mi ostalo ni puno jabuka još. Tako da ja mislim da ćemo ovi uzmat sad po 3 julke da mi ne ostaje. Evo, moram malo sad da ovako
kako miriši. Ona se peči, tepsija, baš lipo miriši. Da mi je da lijepo poslažem, da mi sve stani. Šteta da se šta baci. Moramo ovako. Sad ćemo opet ovako. Evo, i ova nam je pita gotova, mala tepsija. Sad idem da vidim jel nam se gotovo ispekla ona druga, pa da ovu stavimo da se peči. I eto, mi se vidimo u nastavku ovog videa. Evo, dragi moji, jabukovača nam je gotova. Znači, sad ćemo da zalijemo sa ovom agdom. Agda nam je, znači, hladna, a jabukovača vrela. Eto, ostavit ću malo da nam upije. I onda ću još jednom ovako sa kutlačom da zalijem. Cimet, znači odlično. Jedva čekam eto da se ohladi i da ako Bog da probam. Jer baš i super je. Baš je brzo upila. Sad ću još jednom ovako da... Evo još jedna kutlača, mislim da će biti dosta. Eto ga. Tu i tu. Ovo što mi je ostalo agde, ću iskoristiti za onu drugu tepsiju. Dragi moji, onda ja sada ovu ostavim da mi se ohladi što prije, pa da i probamo zajedno. Evo i ova nam je gotova tepsija. Evo i zaula sam je. I ona sad ide da se hladi. Baš je onako korica hrskava po mom ukusu. Evo mene, dragi moji, znači napravila sam sebi ovdje čaj jedan i evo, ohladila nam se jabukovača. Čujte kako ova korica hršti. Mogla još malo da se ohladi, ali nema veze. Nisam više mogla da čekam, iskreno. Sad ćemo da probamo, baš lijepo miriši. Moram vam reći, Boga mi, da je odlično. Nije previše slatka, nego onako taman. Baš po mom ukusu. I baš volim ovako što malo hršti. Nije ono, da kažem, gnjecavo tijesto, tu ne volim. Baš ovako volim kad hršti. Eto, dragi moji, ja sad
da pijem čaj i da uživam, da gledam neku seriju, nešto ću gledati. A vi nemojte zaboraviti ostaviti mi like, ostaviti neki komentar, pretplatite se ukoliko niste, ukoliko želite, naravno. Sve je besplatno. Eto, nadam se da vam se svidio ovaj moj recept, baš je jednostavan i lagan, a pravo ukusan. Eto, ja vas sve pozdravljam, šaljem vam veliko srce, budite mi zdravi, veseli, sretni i nasmijani. Ćao!